Čini dobro. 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 Čini dobro jer dobro se dobrim vraća ili jednostavno čini dobro ne zato što se dobro dobrim vraća, nego zato što ćeš to da uvidiš kad budeš činio dobro. Kako god da postavite ovu filozofsku priču, jer ona stvarno takva jeste, bez obzira koliko može biti na ovom najprizemnijem životnom nivou, dakle na nivou svakodnevice. Pričat ćemo sada o tome sa ljudima koji su napunili ovaj studio. Pođemo prvo od dame, mada bi Jugoslav sad sigurno rekao, u ovom studiju dame nemaju prednost, ali imaju. Natalija, zdravo. Tu su Nebojša i Sergej gore sa gitarama. Gospodin Rastko, koji je direktor kampanje, mogu tako da to... Pa tako se to zove. Tako jeste, tako se zove. Čini dobro. I tu nam je gospodin Pera Đokić, koji je autor i pesme, i vokal, i neko koga... Sve u paketu. Kako to sam ume da lepo izgestikulira, ne mora čovjek ništa da kaže. Pa normalno. Slikovito. Pantomima čini svoje. Ajde da kažemo, Rastko, pošto kampanja Čini dobro, praktično već mesec dana funkcioniše, da kažem, u tom nekom medijskom smislu, ali ona je pre svega suštinske priče i sadržine, a to je priča o volontiranju, o animiranju svih nekih naših ljudskih potencijala, pre svega potencijala mladih ljudi koji u ovom vremenu su nesnađeni, ne svojom krivicom, već krivicom ovog društva. Kako je u stvari i na koji način peca ova vaša kampanja sve te mlade ljude? Ma, u stvari, to non-stop razmišljaju o tim marketinškim kampanjama, sad to trebaju fokus grupe, treba da pecati ljudi, uopšte ne treba pecati ljudi. Treba nekako pokušati istinu reći i jednostavne stvari govoriti. I odabir baviti se ovakvom porukom je prosto kao činjenica neophodnosti našega društva. Znači, ono naše društvo, kao što lepo reče, jeste malo u raspadu, tako mnoge se stvari dešavaju na vrlo čudan način, kako malo prije vide smo, jel tako? Da. I onda možda nije loše da se nekako vratimo sebi, da pokušamo da razmišljamo jedni o drugima. Jedni o drugima. Ta solidarnost je reč koja negde nam se izgubila. Pa da. Negde je tranzicija dovela do raslojavanja prevelikog u društvu i do gubitka tog međusobnog poštovanja, solidarnosti, integriteta građanina koji bi trebalo da bude najvažniji da bi nekako demokratija bila funkcionalna. To je mnogo filozofska priča. Zapravo, jednostavna priča bi bila... Da, ću kažem, to uopšte nije filozofska, ali zapravo nekako u našem društvu sve što je suštinsko, mi tako popnemo na taj jedan filozofski nivo i kao nemamo vremena za to i da se bavimo životom. Za to vreme život postade prizemniji da nikad gori bio nije. A da. Tako da, ajde da kažemo da su ovo vrednosti ljudske, civilizacijske, nikakva filozofija nije u pitanju. Naravno, samo osnovne stvari, zato i kažem, ne pecamo, nego su samo gledali da kažemo nekakvu istinu. Šta treba reći na tu temu? Da li je tema volontiranja samo ajde da se organizujemo i da budemo prijavljeni negde? Da, to je vrlo važno i vrlo je važno da se ljudi prijave volonterima Beograda koji su partneri u izvođenju ove kampanje i gradu Beogradu. Ja moram da pomenem i Studio B koji je medijski sponsor ove kampanje. Kancelarija za mlade koja je nosilac. Pa ne, volonteri Beograda su deo Kancelarije za mlade i ljudi mogu da se prijave volonterima Beograda, učestvuju u volonterskim akcijama. Ali, sa druge strane, tu je i taj osnovni nivo da međuljudska komunikacija treba da funkcioniše bolje. Da s jedne strane jeste, možete da učinite dobro tako što ćete učestvovati, omogućiti da se desi kulturni festival u ovome gradu. Znači, mi ne bi imali mikser da nema volontera, ne bi imali ni jedan od festivala, znači, volontiranje je već nešto što postoji. A s druge strane, se nama učinilo da samu reč volontiranje treba prevesti na nešto što je najjasnije svima. Znači, da, čini dobro. Čini dobro. I to je ta jednostavna poruka. Treći neki nivo nama priče je bio koliko ljudi bi htjelo da se igra na tu temu. I odjednom se pojavilo gomila ljudi koja hoće da se igra sa nama kao sa udruženjem šta hoćeš na tu temu. I tu sada, ne znam, 30 umetnika učestvovalo u projektu. Što je odlično. Mi nismo uopšte očekivali da ćemo imati takav odaziv. Svi hoćemo da se igramo. Pa zato što da, tu postoji jedna, to je možda da kažem teško raščlaniti odmah u startu, ali s obzirom da institucije su takve kakve jesu, zatvorene s malim budžetima, umetnici postoje kao neka prirodna potreba društva da se iznedri svake generacije,
negde mora da se nađe prostor gde bi oni delovali. Ako se ne može kroz institucije, onda se mora na jedan ovakav ili neke druge načine. Natalija, otkud ti u ovoj priči? Isilija se dobrim vraća i... Ja sam ubeđena u to da se dobro dobrim vraća. Pre svega privukla me je najviše ova naša umetnički projekat u našoj kampanji, odnosno snimanje pesme i snimanje spota, prezentovanje svega toga. Volim da pevam, uživam pored toga što studiram, pored škole i svega ostalog. Tako da mi je jako lepo, volim da se družim i veoma lepo vreme provodim sa svim učesnicima u ovoj kampanji. Široki osmeh zapravo potvrđuje ono što kažeš i bez da kažeš. Gospodin Đokić je neko ko ima dosta iskustva u svim vremenima za koje mi mislimo da su nekad bila bolja. I ova koja smo ostavili za nama, pa nekako govorimo da je tad se možda moglo više u kulturi stvarati, ne znam šta, da je bilo više uslova. Koliko je važno za umetnika da ima tu mogućnost da radi? Je li on to sam izbori ili mora društvo da mu to omogući? Pa mora sam da se izbori. I to se bori čovek da sam stvori nešto. Uopšte nije bitno da li ti neko pruži. Jer ja iz mog iskustva, kad mi neko nešto pruži, onda lošije radi. Kad mi neko zabrani nešto ili ne da, izlazi bolje iz mene. Verujem da tako mnogo... Zabranite nam sve! Stvarno, ozbiljno vam kažem. O umetnosti kao umetnosti. Ali inače, toliko je lošeg oko nas da kad sam dobio poziv od prijatelja mog da uradimo nešto dobro, da se priča o dobrom, da se ne priča o lošim stvarima, o odvratnim stvarima, o ubistvima, o svemu i svačemu. Daj da pričamo kako smo pomogli baki da pređe ulicu, komšijstvu, prijatelju, bratu. Pa ozbiljno. I onda stvarno sam se oduševio i stvarno smo se super i proveli i družili. Izgubio sam taj osjećaj da se 10 ljudi skupi i da se svi smejemo. Ja rekao reći izgubio sam vreme. Da zaključimo. Izgubio sam vreme na ovoj priči. Pa ne, ozbiljno. Osmeh je najlepša stvar koju čovjek može sebi da priošta. Drugome, pre svega. I drugome. To je najmanje što možemo da podarimo ljudima. To je taj osmeh. Ajde da vas čujemo. Sad pričamo. Rekla si koliko te to raduje. Napisali vi? Da, napisali smo i izašla je brzo, za 2 dana, zato što smo činili dobro. I odmah nam se dobro ime vratilo. Samo da, ja se izvinjam, ja mislim kao zvaničnik, kao direktor da kažu. Direktore, kažete. Mi večeras imamo 8:37 na Studio B premijeru reportaža o čitavoj kampanji, da će se videti svi umetnici koji su učestvovali, koja se zove... Sad ćemo da čujemo pesmu, pa ćemo da se vratimo još da pomenemo. Ajde, izvinjavam se. Kad su spremni, ništa, molim. Na svim mestima sveta prijateljstvo je meta koju ciljamo mi. Jedina naša planeta i nama sveta mesto bez ljubavi. Mladi, stari, crni, beli, mršavi i debeli, piloti, padobranci, domoroci, a i stranci, devojčice i ortaci, brzopleti i mudraci, junaci, statisti, foliranti i artisti. Sa sela i iz grada, zajedno svi smo sada, zajedno je jedina nada. Imaš moći, samo reci, ne samo moći. Nisu snovi kad se pruže, ruke služe da se druže. Nemoj da se praviš fini, dobro stvaraj, dobro čini. Pravi budi u nevolji, pobednik u dobroj volji. Bide mazala je štene, da se loše preokrene. Dobrotom pomeramo stene. Thank you.
naša planeta i nama smeta mesto bez ljubavi. Na svim mestima sveta prijateljstvo je meta koju ciljamo mi. Jedina naša planeta. Znači, moram da kažem, očigledno je da si onako učestvovao u stvaranju, u praćenju cele ove kampanje Divna vam je pesma. Kompoziciju i tekst je napisao Pera, jel? Uz pomoć Rastu, on je par... Par reči. Par, malo više od par reči. Nešto, petlja. Zajedno smo uradili tekst. Kažu, ima jedan trač u ovom gradu da danas čovek ako hoće i volonter da bude u nekim preduzećima, u nekim manifestacijama i to mora preko veze. To je, da kažem, možda mnogo, mnogo važna priča koju sada pričamo ljudima koji nas gledaju, koji su na bilo koji način opredelili sebe kao bavit ću se tom oblašću, ali mi treba iskustvo, treba mi da negde učestvujem, da sam negde dobar, da se negde dokažem, da se jave volonteri grada Beograda, da pomognu kako vašu kampanju koja će trajati još koliko? Znači, kampanja će trajati još mesec dana. Mi smo u koordinaciji sa volonterima Beograda. Gledamo da organizujemo i neke događaje, ali najvažnija volonterska delatnost se dešava zapravo na opštinama beogradskim. Tako je. U volonterskim servisima i volonterima Beograda. I to jesu mesta gde ljudi mogu direktno da se prijave i da pomognu. I to su najrazličitiji oblici aktivnosti u kojima mogu da učestvuju. Da, da ne moramo sad ni da nabrajemo šta sve, ali od prosto dece do starijih sugrađana, pa između toga dijapazon, more stvari za koje opštine kao lokalna samouprava znaju tačno gde da usmere tu kreativnu energiju, snagu i uopšte mobilnost. Često se radi o tome da neko ne može... A da, ali mislim, to je prilika da mladi ljudi, kao što reče, da dobiju nekakvo potpuno novo iskustvo i da steknu neku novu ekipu. Mi smo u ovom volontiranju, u ovoj igri, to je jedna reč, dve reči, klinac 13 godina, mislim i tako. Izvinjavam se. Nije ti smetalo to klinac, nego ovoj godini. Ne, bez uvred. Ne, ali kao igrica jedna. Kao svi su se super osjećali. Stvara se neka kohezija koja nama čini se i u društvu treba. Sad pričam neko po našem primjeru. Ali da, u svakoj toj volonterskoj grupi, u svakoj ekipi koja, ne znam, pomaže starima u staračkom domu, koja pomaže osobama sa MNRO, to je maksimum humanosti. To je neko slobodno vreme koje treba posvetiti činjenju dobra. I to je, da, male su reči da objasne kako to sve posle čovek nekako potpuno drugačije vidi sve segmente života. Dakle, jednostavno morate da probate. Što ne biste probali? Nikad ne znate na što će to sve da izađe. Vama hvala, Natalija, Nebojša, Sergej, ja sam dobro, jesam, Pera. I da ponovimo, Rastko večeras na Studiju B u 20 sati i 30 minuta. U pola devet premijera reportaže Čini dobro, umetnička radna akcija, koja je zapravo prvo priča o tom našem druženju i igranju i zašto je to važno. Eto, da vidite kako su to neki uradili i onda na osnovu toga znate kako neki gledaju na Oleta pa onda idu na tenis i tako to ide. Hvala vam puno. A mi ćemo... Aha, evo nam ga i gospodin Dragan Ambrozić iz Doma omladine. Sprema se da uđe u studio. Evo, gosti polako stižu. Mašem Draganu. Rastko se dobro zabavlja ovde. Mnogo mi se sviđa. Mogu bi da ostaneš Jugoslava. Nema, tamo bi nam odlično bi ovo sve izgledalo do kraja.